Sam trening za mlade biće organizovan u oktobru, takođe u Pirotu, opet gde će učestvovati mladi iz istih projektnih zemalja. I na taj način Udruženje građana osveženje nastavlja sa radom u oblasti zapošljavanja i povećanja kapaciteta mladih koji se do sada pokazao uspešnim. Naše iskustvo jeste da je povećanje kapaciteta mladih važan faktor za poboljšanje njihovog položaja na tržištu rada i da organizovanjem različitih treninga i neformalnog obrazovanja može da se utiče na njihove kapacitete, a samim tim može da se utiče na njihovu zapošljivost i samim tim smanjenje nezaposlenosti kao velikog problema.